Danas se bavimo dakle brakom i bračnom terapijom. U stvari, jedno isključuje drugo na neki način, jer da se bračni supružnici dovoljno dobro bave svojim brakom, možda i ne bi postala bračna terapija. No, svakako ćemo mi razgovarati sa onima koji vas očekuju na toj bračnoj terapiji u slučaju da je zatrebate. Pa dobro, slušajte naš razgovor na temu. Šta nam to sve rešava? Bračna terapija. Natalija i meni, to verovatno za sada još uvek ne treba. A kome treba? Pažljivo slušajte, jer nam u goste dolazi Biljana Ćulafić i Igor Ilić. Dobar dan! I sad ovako, ja volim da kažem ovako. Bilja, moja Bilja, draga. Zdravo, izvolite. Bilja, moje poštovanje, dobrodošao. Krstili smo se sad već. Izvolite. Jao, ljudi, koliko ste vi nama potrebni. Ima li u braku ovakvog smeha kao u našem? Da li su ljudi u braku ovako spontani kao Natalija i ja? Iako je naš figurativni brak televizijski, ali prosto smo usmereni jedno na drugo i moramo da našu zajednicu i subote i nedelje realizujemo do kraja. Prvo da pustimo Bilju, pošto je ona malo više gostovala nego Igor, pa onda nas zna, bar mene dobro poznaje. Kako ti se, Bilja, ovo sada dopada, ovaj brak naš televizijski? Jako mi se dopada, a humor je jako važan, jer humor je snaga koja pretvara tragično u komično, vrlo često. Tako da i ono što je teško u braku, sa humorom nekako bude lakše. Znači, mi imamo dijagnozu Ognjene. Biljo, hvala vam najljepše, to je dobar start za nas. Pričali smo sada i načali smo malo temu, naravno, na šaljni, ležerni način, jasno je da govorimo ozbiljno o ovoj temi i koliko je to važno. Iako bi uzeli u obzir da je možda u poslednjih godinama brak kao institucija izgubio kredibilitet i važnost, da nekako mladi ljudi se opredeljuju da taj papir, naravno, trpi, kažu sve, ne trpi, ali da ja bih rekao da su zaista mladi ljudi izgubili veru u brak. Zbog čega je to danas tako? Možemo li da krenemo samo od toga? Pa jeste, zato što su ranije brakovi bili mnogo duži. Prosto je bilo patrijarhalno, da, pa bilo je patrijarhalno društvo, onda nije ni čudo što su neki brakovi trajali onako sve vreme, što bi se reklo. Ali je pitanje koliki je bio kvalitet tog braka. Dakle, mi se jako divimo dugovečnosti nečega, ne pitajući se da li je zapravo neko srećan i da li je neko oboleo u tom braku i zbog čega je oboleo i kako je bilo komunikacije. Danas je to, jeste brak u krizi, ali možda ti brakovi sada koji traju su ravnopravniji i kvalitetniji možda nego što su nekada bili. Zato što su i otvoreniji i vjerojatno se diskutuju apsolutno o svemu. Igor je došao također i prepustio damama da se lepo napričaju i ispričaju. Da li je tako u bračnoj terapiji koju oni zajedno sprovode? I kako u stvari, Igore, dobro dan i vama, evo i pitanja, kako izgleda i kako funkcioniše bračna terapija? Dobar dan. Pa bračna terapija funkcioniše od samog početka tako što jedan od partnera, mislim oboje, nekad to bude i da je neko dugo ćutao, a nije prosto smeo da kaže ili iz nekog razloga nije rekao, ali uglavnom to inicira jedan partner koji je zbog nečega u tom odnosu nezadovoljan, znači nešto tu, da li je prestala ljubav, da li se desila neka preljuba, da li prosto se suočavaju sa nekom životnom krizom i nekako terapija, to sama ta odluka nekako ja smatram za početak terapije, pa onda javljanje terapeutu, ko se prvi javlja, kako se pravi taj dogovor i tako dalje. Pa faza, pa proces, je li ima to? To je u stvari jedan veliki proces, zar ne? Jeste, to je proces i obično, da, obično jedna strana kaže to, ne želi ili jedna je više u to uključena. Obično, kod nas su obično žene te koje prve prepoznaju da je neki problem u pitanju. Muškarci ne dolaze tako rado, ali kada vide da su i oni saslušani, posebno kad se ovako radi jedan psihoterapijski par gde je muškarac i žena, onda se tu muškarac bolje osjeća, jer drugačije je kad je samo ti jedna terapeutkinja, najčešće po brojnosti, najčešće su to žene, i još je tu i žene, onda muškarac se osjeća malo usamljeno, ovaj tandem je mnogo bolji. I onda kad i oni osete da dobijaju dosta tu i da su uvaženi, da mi nismo nikakve sudije koje tu treba da presudi ko je u pravu, a ko nije, jer mi se zapravo tu bavimo njihovim odnosom, odnosno šta se između njih dešava i lečimo taj odnos. Kao što je Igor rekao, nekad je u pitanju loša komunikacija, vrlo često su to paralelne veze zbog čega ljudi dolaze.
bilo da je u pitanju emocionalna prevara, ljudi često, najčešće zbog toga, ili fizička, da, najčešće dolaze zbog toga i interesantno je da baš u tim terapijama sa paralelnim vezama ima puno ljubavi, eto, što ljudi ne bi očekivali, ali nekada... Ljubavi između koga? Između partnera. Između partnera. Može Igor da objasni koja je uloga te paralelne veze. E, bravo. Igore? Pa da, to je malo kontraintuitivno sad što je rekla Bilja, a vidim sad po vašim reakcijama, ali... Ja ne znam šta... E, ti imaš neku paralelnu voditeljku? Eno je tamo. Neverovatno. Baš mi iznenadio ovo, neverovatno. Šalo na stranu, zaista ovo što ste konstatovali me zaista iznenadilo. Da, pa to su, znači, osoba uglavnom vara ili je u nekoj paralelnoj vezi kada je nešto jako dugo ćutala u tom odnosu. Znači, ta osoba ne želi da izađe iz tog odnosa, ona voli svog partnera ili partnerku, ali je to način da... Da li skrene pažnju, da li izazove neku krizu, da li da se sada, ajde da se sad fokusiramo na odnos, pa kroz prevar ili kroz nešto. Znači, to je utrugljavanje jedne treće osobe. Mislim, utrugljavanje može biti i posla i bilo čega i deteta, što je dosta nefunkcionalno. Aj, postoji li strah od gubitka ljubavi tu? Postoje ljudi koji možda reaguju vrlo drugačije na tu telesnu, odnosno fizičku i emotivnu prevaru koja niko ne može, kažu, preći preko toga. To je jako, kažu, teško. Pa čim su oni došli na psihoterapiju sa željom da prevaziđu taj problem, može se. Poverenje se teško stiče, a lako se gubi, međutim može se to izgraditi. Ali je preduslov toga da je paralelna veza završena. Znači, ne možemo da radimo ako paralelna veza i dalje traje. Onda je to... Nema nikakvog smisla. I vrlo često ovo što Igor rekao, da, oni uđu u tu paralelnu vezu, ali ne sa tom svešću. Ja sam sada ušao zato što meni fali ovo ili ono, nego baš na psihoterapiji oni osveste zašto su imali tu vezu. Naravno, to je jako bolno, posebno za ovu osobu koja je prevarena, da kažem. Ona se tu osjeća loše. I vrlo često se ti ljudi osjećaju, kako da kažem, to je jedna vrsta traume. I povređeno na neki način. Povređenosti, i onda je jako važno da ova druga ima empatiju i da se suoči sa tim šta je uradila. Ne ono kao, ajde da zaboravimo što pre da pređemo. Ne, vrlo je važno to suočavanje i može se prevazići. Može se, vrlo uspešno se može. Šta govore statistike? Koliko je tih, da kažem, epiloga sa srećnim krajem posle bračne terapije? Pa znate kako, što se tiče terapije, da kažem, tih paralelnih veza, tu su ishodi dosta dobri. Tu su ishodi dobri. Ali kada je u pitanju nekada ljudi dolaze, znate, dođu na psihoterapiju sa idejom da ubede ovog drugoga da ostane u braku. E, to ne može. Dakle, kada dvoje dolaze, a jedno neće tu da ostane, onda mi suočimo ih i kažemo, ali bračna terapija ne služi tome da mi sada vas na silu držimo u braku, već ćemo sada da odlučimo da li ćemo da nastavimo sa bračnom terapijom ili će biti terapija razvoda, koja je jako važna. Nažalost, mnogi do te tačke kad se dođe u psihoterapiju, aha, sad će razvod da bude, obično jedna strana neće da nastavlja. Aha, ako se razvodimo, onda ovo nema smisla. A ima jako mnogo smisla, se trebaju dogovoriti kako će oko dece, kako će oko imovine, kako će oko obaveza. Ajmo da to bude za sam kraj, možda da zaključimo time. Do tada da vas pitam, kada bi nekako sve kada postavljamo ove teme i odnose, uvek se pitamo ko prednjači, muškarci ili žene. Dakle, kod vas, ko pomoć pretežno traži? Da li su inicijalno žene, ja li smo to i rekli, ali... Znači muškarci. I drugo pitanje neka bude, ko više problema u braku pravi, muškarci ili žene, po vašem iskustvu? Pa ja sad to ne mogu baš tako da napravim tu onako kao jasnu granicu ili... Prosto različiti su problemi sa kojima se suočavaju, ne samo kao na osnovu pola ljudi, nego prosto na osnovu naše neke, kakva smo ličnost, iz kakve porodice dolazimo, šta nosimo, kakve obrasce. Tako da nešto što bi nekome predstavljalo problem u braku ili nekom paru, nekom drugom paru uopšte ne bi predstavljalo problem ili nekoj drugoj osobi. Tako da to je sad jako individualno. Ne može baš sad tako da se odgovori ko pravi. Uglavnom da, nekako žene se kod nas više javljaju. Mislim, i generalno u svijetu se žene više javljaju na terapiju, jer nekako je i dalje u društvu tako da
nekako sve spada na ženu i onda ona prosto ne može da nosi neki teret na svojim leđima. Imate vi uvid u tome kada vam bračni drugoj dođu na terapiju, bez obzira ko je insistirao, ko je nagovoren da dođe? Dobro. Terapija, terapija. Evo sad najiskrenije vas pitam. Da li možete da procenite koji bračni drug više vara, odnosno koji je iskreni, koji je malo manje iskreni i tako dalje? Pa možemo, zato što mi posmatramo i neverbalno ponašanje i koliko je dosledna priča da neko može sebe da predstavi možda prvi put. Vidimo mi to. Mi to posebno kad radimo zajedno, onda posle prodiskutujemo koliko je ko bio otvoren zapravo. A mi imamo, uobičajeno je da posle te zajedničke seanse razgovaramo pojedinačno. Sa mužem i sa ženom i onda tu mnogo toga više otkrijemo. Naprimer, neko neće da kaže pred tom suprugom da je ne bi povredio ili supruga neće da kaže sve baš onako što. Naprimer, ako je problem, nekada problem su različiti vaspitni stilovi. Pa neko, na primer, krije nešto što je možda važno, možda imaju dete koje ima problem sa zavisnošću, pa, na primer, hoće nekad majke da to sakriju. Dakle, mi onda tu otkrijemo nešto više, ali možemo da prepoznamo. Sad već posle toliko rada i iskustva, dosta brzo prepoznam da li neko autentično priča istinu ili ne. A kada bi sada mogli da popišemo probleme koje bračni partneri imaju, negde smo naznačili da su to neverstva. I sada gledajući strane serije, koji su to problemi? Da li je to i finansijski moment? Da li su to neki zdravstveni problemi u braku, manjak seksualnog odnosa i svega toga? Vrlo često. Koji su sada najveći problemi koji zapravo se dešavaju u bračnoj zajednici, da ste ih vi detektovali na terapiju? Možda i borba za potomstvo. I za potomstvo takođe je jedan od problema. Pa Ognjene, vi ste sad, odnosno ti, mi smo uvek na terapiji, ja se trudim da budem na ti, ti si nekako baš dobro to sve pobrojao. Evo koje su česte teme. Česte teme su da, na primjer, muškarac ne ume da kontroliše svoj bes, pa dosta viče. Naprimjer, to imam dosta često ovako u praksi. Onda mogu imati različite vrednosti, upravo to. Jedna strana bi više volila da troši na putovanja, na ovde i sada. Neko je štedljiviji pa hoće da usmeri. Onda su vrlo često ta optuživanja, ja on je škrt ili ona je rastrošna. Dakle, mi slušamo i jednu i drugu stranu i gledamo da nekako im pomognemo da čuju i razumeju ovu drugu stranu. Koji su još problemi? Pa različiti ti stilovi u vaspitanju. Neko je popustljiv, neko je, da kažem, drugi krut. Pa onda imamo taj problem da ne znaju kako da se usklade i onda vrlo često dolazi i kaže ko je u pravu. To je nešto što najčešće, to je najveće predrasude da smo mi nekakve sudije. A mi stvarno nismo sudije, mada mi ćemo uvek da kažemo, ako vidimo nakon nekog vremena da ne napreduje psihoterapija, reći ćemo, znate šta, vi se ne trudite dovoljno, odnos vam je izuzetno toksičan, ako ćete vi da nastavite ovako da se svađate i ako nećete nešto da promenite kod sebe i ove zadatke što smo vam, jer mi vrlo često dajemo zadatke kako da se slušaju, kako da to bude drugačije, jer kroz te zadatke oni mogu puno da nauče, ali ako neće, onda ništa. Evo jedan zadatak. Da li bi taj zadatak mogli da primenimo, Natalija i ja, u vidu slušanja? Pošto nas dvoje vodimo 4,5 sata program, često je Natalija ne čujem. Natalija mene. Okej, vi možete, evo daću vam jedan. Ajmo jedan zadatak, može na to. Da kad završite snimanje i sve, ako imate energije za to ili to pre snimanja, da saslušate jedno drugo, ali bez prekidanja, neka svako priča 5 minuta kako se danas osjećao i kako izgleda da je sve ovo prošlo. A ovaj drugi treba posle da prepriča šta je čuo, koje emocije je prepoznao i isto tako da ispriča kako je on vidio ovo snimanje. Pa ćete se bolje razumeti. Vidimo se sljedećeg utorka. Mi nemamo toliko dana, mi ćemo na odmor otići. Ali sve ste pričali, samo zamišljam Nataliju koja se sluša. Pa šta mislite vi o zadatak? Odličan je zadatak. Zadatak je stvarno odličan. Jeste, zaista fantastičan. Ali moram da priznam da on nije baš lepo formulisao problem, zato što je ispao kao problem veliki. Nije problem, ne. Što vićeš? Evo. Nisam telo ošto da kažem da je to problem. Nego to, kao mene Natalija ne čuje. On nema, pa ne čuje on nikoga. Ja ne čujem sebe. Nikoga ne čuje, a drugo to je sad tehnička stvar, ja mislim, u pitanju. A šta sam još da pitam, osim ovih, da kažem, stvarno velikih problema,
Je li ima na toj bračnoj terapiji oni koji dolaze zbog nekih banalnih problema, recimo hrkanje? Što nije banalno. Ili mljackanje. Ja da budem s nekim u vezi ko mljacka, ja bi odlepio. Čekaj, ovdje pričamo o braku. Pa dobro i brak posebno. Ja znam, ne bi ni ušao u brak do duše. Ženu i muškarca koji su svoj odnos prekinuli, iako su imali dete, zato što je muškarac rekao ne trpim plač malog deteta. I nije mogao da... Verovatno je bilo više tih situacija gde on nije pokazao razumevanje. U stvari, verovatno im je veza došla do toga kad su dobili, možda je bila i dobra dok nisu dobili dete, verovatno je pažnja bila usmerena ka njemu. A sad kad je dobio dete, nije se snašao verovatno u toj ulozi i verovatno je toj ženi smetalo to što nema empatije, saosećanje i razumevanje za dete. A što se tiče hrkanja, i to može biti problem zato što ako mi hrčemo, a ništa ne činimo povodom toga, danas znamo da se to može rešiti ili operacijom laserskom, mislim, stvarno se može rešiti, onda mi isto govorimo o jednoj osobi koja nema empatiju za ovu drugu, jer to je ona situacija gde muškarac ili žena koja hrči, žena isto hrču, gde žena može da kaže, ali ja super spavim, ja nemam problem. Znate? Evo ja, ja super spavim. Ali onda je u stvari... Pa onda on ide u talasima, nešto ispriča na kraju, pa onda opet... Dobro, dok ne me sečari, Mato, da ga juriš po sobi. Problem je što u stvari nema empatije za ovu drugu stranu koja onda neće da spava u tom krevetu, pa onda spava u dnevnoj sobi, pa kreće problem otuđenja. Dakle, jednog malog problema gde se nešto ne rešava i gde neko neće da reši. Ti, Natalija, znaš da sam ranije donosila ove karte. Evo, imamo baš ova prva karta. Jedan spava, hrče, a koristimo i ove karte u partnerskoj terapiji. Evo, krenite kod kameri gde vidite da jedno super spava, a drugo ne može da spava. Ja. I pokušavam da nađem sada kartu. A ti ne hrčeš, ne? Ja hrčem. Kartu gde ona radi na sebi. Hoćemo li da kažemo možda da li je zahvalno uopšte da vas pitam? Našla sam kartu koja je ključna, a to je rad na sebi. Moramo biti spremni u partnerskom odnosu da radimo na sebi. Evo i lisica ova radi, i lisac radi na sebi. Zarad dobrog odnosa, to je preduslov. To je preduslov uspeha partnerskog odnosa. Da, i na terapiju kada dođu, i možda nezahvalno da vas pitam, ali procenat učinkovitosti, dakle uspeha, kakav je zapravo i koliko zapravo ljudi usvajaju i čuju i da li zapravo. Ja verujem kada neko dođe na terapiju da je svestan problema i da je locirao problem, da želi da sasluša, ali nekako to nam je u DNK da smo vrlo svi samosvesni i samo sebi dovoljni, pa otuda me zanima kada vi razložite te probleme i suočiti ih s problemima, kako oni izađu i koliki je procenat uspešnosti, odnosno koliko je ljudi rešilo svoje bračne probleme. Oni koji su, evo to Igor može da posvedoči, oni koji se rade te zadatke, trude se, žele da motivisani su da taj odnos bude bolji, oni napreduju. Znate, partnerska terapija je nešto kao kada su dvoje u sobi bez prozora, a mi otvorimo neku novu perspektivu i damo im neke alate kako da oni bolje funkcionišu. Sad na njima je da li hoće da usvoje to nešto novo, da li hoće da pogledaju iz neke nove perspektive ili neće. Dakle, to ne zavisi samo od nas, nego mnogo zavisi od klijenata. Mi im pomažemo, ali oni sami moraju na tome da ti koji se trude, tu su rezultati jako dobri. Igore, evo sad smo pričali o tome kolika je učinkovitost i uspešnost bračnih terapija. Da ne pitam za vas, ok, mora nešto i da ostane, je li tako, diskrecija i sve, ali... Nažalost, sve je više posla za vas. Pa, da li je to nažalost? To je sad pravo pitanje, zato što... Što? Zato što ljudi prekidaju u zajednici u kojima nisu svoji? Možda i na svu sreću da postoje bračni terapeuti. Ne, nego upravo je dobro. Biljana i ja smo pre emisije pričali i to, baš kad je najbolje vreme da se krene na terapiju. Gde smo se negde složili da je najbolje vreme da se krene na bračnu terapiju, zapravo možda i pre braka. Jer nekako, da, postoji ta... neki loš prizvuk kada kaže ide na terapiju, ide na savjetovanje bračno-partnersko, ali zapravo, ne znam, za mene to nekako nije nažalost. Treba podizati svest o tome da prosto to... Jesmo li malo svesni i otvoreni inače, pa čak i prema problemima? Mislim da to ide jako sporo. Mislim, kod nas, ajde sad možda poslednjih, pa sad ne znam koliko,
desetak godina, nešto više. Kako je sad krenula i sama individualna terapija da bude popularna. Ali, ne znam, uglavnom, kod nas u tom slučaju jeste, nažalost, tu se slažem, da ljudi na terapiju dolaze kada im je to već onako poslednja opcija da... Tada je stvarno jeste, nažalost. Hoćemo i da zaključimo da kažemo da svi parovi koji nas u ovom trenutku gledaju ne čekaju poslednji minut, kao što kažemo minut do 12, već kada lociraju probleme. Tako je, i da ako imaju partnerski problem, dođu sa svojim partnerom, jer to je mnogo bolje od individualne psihoterapije gde se menja samo jedan. I da naglasimo da partnersku terapiju mogu da rade samo psihoterapeuti koji su završili sistemsku porodičnu psihoterapiju, jer se mi tamo 4 godine obučavamo kako da slušamo dvoje ljudi. I da zaključim sa tim da je velika snaga ljudi upravo da se obrate za pomoć. Tako je. I to je veliki izazov jer smo nekako učeni da individualizam je jako važan, da svi moramo biti jako samostalni. Mi smo suštinski socijalna bića. Tako je. I nekad je stvarno velika snaga priznati, čekaj, ali ne mogu ovo sad da rešim, pa daj da potražim pomoć. Ja sam tako priznao sebi, rekao, pokušao, nisam uspeo, otišao i prva rečenica je bila zašto si ti došao, zato što ne znam odakle da krenem. A to uopšte nije beznađe, to uopšte nije neznanje, to je jednostavno samo... To je jedna od naših bazičnih potreba za nekakvim usmeravanjem. I to je jedan dobar početak. I još je dobro što možete da rešite. Dok god možete da rešite, tako onda... Onda je to sjajno. Što kažu, nema tad problema. I dok god ima ljubav, ima rešenje. Tam gde je ljubav nestala, ne možemo. Džaba ste kreći. Ma ljubav za vas dvoje. Vi zadovoljni sa ovo dva. Vi ste zadovoljni ovim parom, ovdje da vas ja pitam. Rekli ste da će biti dugovečno i srećno. Dobro smo prošli na ovoj terapiji. Najljepše vam hvala, divno je bilo.